Stručna praksa učenika 4 srednje škole iz okruga naredne godine u zemljama Evropske unije. 11 budućih mehatroničara učenika Pirotske tehničke škole sa svojim profesorima putovaće u februaru u Sloveniju u Škofja Loku. U kompaniji Mobilia Plus, koja je regionalni distributer japanske firme SMC, jedne od najvećih svetskih kompanija iz oblasti mehatronske opreme, imaće nekoliko treninga. Mi smo projektom predvideli da treninzi budu iz nekoliko oblasti. To su pre svega stručne oblasti mehatronike, hidraulika, pneumatika, elektroupravljanje mehatronskim sistemima i PLC kontroleri, a jedan deo obuke biće na engleskom jeziku, tako da će naši učenici i nastavnici imati priliku da poboljšaju i svoja znanja iz oblasti stručnog engleskog jezika. Učenici mlekarske škole iz Pirota praksu su imali prošle godine u Gabrovu u Bugarskoj. Iz istog razloga, u aprilu naredne godine, osmoro učenika svih obrazovnih profila putuje sa dva profesora u prestonicu Austrije. Ovo je jedan stepenik više, otišli smo malo dalje u evropsku prestonicu, znameniti Beč, gde će naši učenici takođe imati prilike da se u dve nedelje svog boravka i rada upoznaju sa svim znamenitostima tog grada, da rade, a boga mi i da lepo zarade, s obzirom da će njihov rad u prehrambenim preduzećima biti i plaćen. Pre njih, na stručnoj praksi u dva hotela u Beču u februaru će boraviti 10 budućih hotelijersko-turističkih tehničara koji se školuju u gimnaziji Sveti Kirilo i Metodi u Dimitrovgradu. Oni u Austriju putuju sa dva profesora. Praksa će se obavljati na recepcijama uglavnom, samim tim pošto imaju dosta više turista iz celog sveta, tako da i učenici će svoje kompetencije za jezik da unaprede. Imaju veći kapacitet, a i samim tim napređenu tehnologiju. Sve što su ono teorijski učili gde može da vide i u praktičnom delu. U novembru u Beč sa profesorima putuju učenici dva smera srednje škole Niketa Remezijanske iz Bele Palanke. Planirano je da na ovu praksu putuje 20 učenika koji se školuju za elektrotehničara informacionih tehnologija, kao i 8 budućih modnih krojača koji se školuju po modelu dualnog obrazovanja. Projektom je predviđeno da deca imaju praksu, odnosno da pohađaju praktičnu nastavu u nekoj firmi ili nekoj kompaniji sa kojom mi sklapamo ugovor. Tako da će oni iz prve ruke videti baš za njihov tip obrazovanja i to zašto se obrazuju, konkretno poslove koje će nekada, Bože zdravlje, raditi kada završe školu. Realizacija ovakvih projekata znači i đacima i školama. Mislim da je od izuzetne važnosti i za đake i za nastavno osoblje da što više budu uključeni u ovakve projekte, zato što se na taj način osnažuje evropska saradnja, kulturološka neka saradnja sa drugim zemljama i naravno usavršavaju se stručne kompetencije. Svesni smo svi da znanje se više ne stiče samo u školama, već postoje znači i horizontalne, vertikalna znanja koje se jedino životnim, praktičnim iskustvom i radom stiču i takva znanja su, da kažemo, trenutno na prvom mjestu vrednovanje kvaliteta samog grada i samog obrazovanja. I cilj mlekarske škole je da naši učenici što više putuju. I veoma je značajno da uopšte prvo deca, odnosno naši učenici, imaju takvo iskustvo praktično u negdje u inostranstvu, a naravno za našu školu je vrlo bitno da se to promovišemo i pokušavamo na svaki mogući način da obezbedimo što kvalitetnije, što bolje obrazovanje za naše đake. I zbog samog proširenja saradnje na evropskom nivou, tako da sve to je u dobrobit naših učenika. Projekti se realizuju preko fondacije Tempus u sklopu programa Erasmus Plus, koji obezbeđuje finansiranje projekata za saradnju u tri oblasti – obrazovanje, mladi i sport.